Dobro jutro Srbije, dobro jutro svim našim dragim gledalcima, dobro jutro svima onima koji su uopšte mogli da zaspu sinoć. Noća Srbija nije mirno spavala, prvi put se u Srbiji juče javio Amber Alert, devojčica Danka je nestala. Još uvek nemamo nikakve informacije, sigurna sam da svi oni koji su se probudili do sada, prvo što su uradili, su uzeli telefone ili upalili televizore da čuju da li imaju neka informacija o nestanku male Danke, 2 godine. Evo već 16 sati je, nema loše vreme, otežava potragu, naši reporteri će u jednom trenutku uspeti da odi do Bora i da se uključe, dakle vidimo imaju li neke informacije. Ljubomir Đurić ovoga jutra sa nama, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Izuzetno težak dan, prvo je nekako krenulo sa tom porukom koja je Srbija dobila. Imamo informacije, 50.000 poruka se šalje, ako se ne varam, u minuti na nivou informacija Amber Alerta, pronađi me. Juče su zaista prvi put naši sugrađani tu poruku i dobili. Iz MUP-a su se oglasili da to nije nikakav test, nego da je to, nažalost, realnost. Od tog trenutka su zaista svi na nogama, mnogi sugrađani Bora, mnogi građani Srbije cele su poželjeli da se uključe u pretragu, da učestvuju u pronalasku male Danke. Odmah nekako nakon toga, ubrzo zapravo, je i predsednik Vučić dao još jednu temu koju treba da razmišljamo, opet ni malo laka, ni malo optimistična. On je na svojoj društvenoj mreži napisao: teški dani su pred Srbijom. U ovom trenutku nije lako da kažem kakve smo vesti dobili u poslednjih 48 sati. Direktno nam ugrožavaju vitalne nacionalne interese i Srbije i Srpske. Narednih dana upoznaću narod Srbije sa svim izazovima koji su pred nama. Biće teško, najteže do sad, borit ćemo se, pobedit će Srbija. Mi još uvek i ne znamo tačno o čemu se radi. Između ostalog, naš gost u 10 časova biće i Aleksandar Vulin, koji će malo detaljnije prosto pričati o tome šta je to što možemo očekivati u nekim narednim danima, opet kad kažem politički, ali ni ovi, da kažemo, svakodnevni životni nisu ni malo laki kada govorimo o nestanku jedne devojčice. Šta nam se dešava? Što se tiče same devojčice, ja se iskreno nadam da će ona ubrzo biti nađena i živa i zdrava. Ja sam nekako, iskreno da vam kažem, bio iznenađen pošto sam dobio tu poruku sinoć odjednom, ali je ono što, da kažemo, je pohvalno je što jedan takav sistem će, ja smatram, jako olakšati potragu za tom decom i nekako će uključiti mnogo brže, mnogo veći broj ljudi koji će možda i moći da pomognu na vreme. Svakako da je to nešto što nam je trebalo, što nikako ne može da bude negativno. Pardon. Što se tiče... A opet samo, evo, tu bih se nadovezala, prosto imamo informacije, to jest i dojave, naravno, ima u Srbiji, svi su... Uvek kada se dese neke katastrofe, kada su lične tragedije u pitanju, sama činjenica da vam je dete nestalo je dovoljna tragedija, pa makar ono bilo iza kuće. Dakle, to svaki roditelj zna. Zaista veliki broj građana i društva želi da učestvuje. Opet, s jedne strane, to nekako je potvrda naše solidarnosti u najtežim trenucima, ali takođe moramo imati u vidu samo da je potrebno prosto policiji, bezbednostnim službama, svima oni koji su zapravo na terenu, zaista njima omogućiti, prosto to se radi sa psima tragačima i sa termovizijskim dronovima, dakle, da ne budemo smetnja, eto za toliko, koliko god je to teško izgovoriti, ali zapravo moramo voditi računa da zaista pustimo profesionalce, ali da budemo tu u svakom trenutku koliko nešto zatreba, jer kada se veliki broj ljudi nađe u šumi, taj predeo, koliko smo shvatili, nije pristupačan lako, postoji puno jama, puno rupa, šumoviti je, prosto taj termovizijski dronovi i onda dobije možda i lažnu sliku, signal. Dakle, negde je samo potrebno pratiti uputstva bezbednostnih službi koji su na terenu, vatrogasaca i svih oni koji su iz najbolje namere došli da pomognu, prosto da, i da se zaista nadamo svi da će devojčica biti pronađena. U ovom trenutku je nešto što nikome ne treba da se traži još neko, zato što je sam probao da nekako pomogne. Svakako da svi žele da pomognu, ali mislim da treba ostaviti profesionalcima. Svakako ljudi koji su na terenu imaju i plan, imaju mnogo više obuke nego, da kažem, mi obični građani oko svega toga. Mislim da je čak i Gorska služba uputila apel da se ljudi ne uključuju u potragu i da sa policijom i ostalim službama, upravo zbog razloga kojih ste naveli, gde
u suštini bi verovatno bili mnogo veća smetnja nego što bi bila pomoć. To jeste možda malo onako grubo za reći, ali mislim da je sada prioritet da se ta devojčica nađe. Nego da i dobra volja je, kako bih rekla, uvek dobrodošla i zaista svi su na raspolaganju, pa čak i da budu koordinisani, određeni, dakle kako šta treba raditi. Evo zaista ne postoji niko ko nije legao sa molitvom, ko se probudio sa istom, da zapravo se mala Danka pronađe, sve informacije u bilo kom trenutku, da je neko video primetio, jasan, tačan opis je dat upravo na sajtu Pronađi me i u poruci koju smo dobili, kako je devojčica obučena, dakle svi treba pozovu odmah policijsku stanicu. U ovom trenutku apsolutno ne postoje, niti smeju da postoje bilo kakve spekulacije šta se dogodilo. Mi vrlo jasno su i rekli zapravo meštani, to jest i oni koji su u potrazi, devojčica ima 2 godine. Potpuno ne možemo da, ne mogu da je napravi nikakvu ni strategiju gde je mogla da ode. To je dete koje zaista je moglo da ode u bilo kom pravcu, bez ikakvog cilja, bez, dakle, jako je teško to predvideti šta je moglo da se dogodi, tako da zaista, evo, nadamo se da oni koji su stručni, koji su na terenu, da će učiniti sve, to opet kažem, Srbije na nogama. A opet ovo nije jedina stvar. Odmah nakon toga imamo krupne stvari. Kad kažemo krupne, mislim državničke stvari, političke, koje su šire, koje se ne tiču pojedinca. O čemu se radi? Šta je to predsednik Vučić najavio? Pazite, sada je veoma jedno turbulentan period za nas. Prvi udarac, da kažemo, koji će verovatno biti pomenut je samo Kosovo i Savet Evrope, što je jedna veoma važna tema, veoma bitna tema o kojoj se raspravlja poslednjih dana. Druga jako bitna tema, s obzirom da je pomenuta Republika Srpska, je verovatno čitav ulazak i mešanje u izborni proces i čitavo mešanje tog, da kažemo, kako ga oni nazivaju, visokog izaslanika u neke unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, tako da to je jedan veoma, veoma dubok problem, tako da verujem da će primarna stvar biti oko čitave fame oko Kosova, gde je nekako čitava ta tema oko ulaska u Savet bezbednosti, u Savet Evrope, pardon, je nekako podignuta na taj nivo gde nekako nije ni pokušano da se razgovara sa nama, gde nekako se već izgleda odlučilo i kako će to izgledati i kako to treba da izgleda, gde ne postoji nikakva šansa za neki dijalog sa nama, gde svakako ja smatram da mi moramo biti uključeni u bilo kakav dijalog i bilo kakvo uključivanje, takozvano Kosovo, u neke međunarodne institucije, naročito kada to pogledate sa neke pravne strane, da Kosovo nije država jer nije priznato od većine članica Ujedinjenih nacija, tako da je moraće i da se prekrše i te neke norme priključivanja samom Savetu bezbednosti, s obzirom da priključujete neki entitet koji nije jasno definisan šta je što se tiče tog međunarodnog dela. Predsednik je u jednom trenutku pomenuo u jednom od intervjua da automatski ulazak Kosova u Savet bezbednosti, znači izlazak Srbije, jer prosto to ne ide jedno sa drugim. Pazite, mi ne možemo biti u jednoj, to je opet veoma komplikovana jedna situacija, jer vi kada pogledate taj problem u suštini, vi svakako da ćete naći na određene obstrukcije što se tiče tog izlaska i samog Saveta Evrope, gde će čitav proces priključivanja Evropskoj uniji, što smo mogli da čujemo ovih dana, nekako biti doveden u pitanje, jer je vrlo, vrlo usko povezan sa Evropskom unijom, sa institucijama same Evropske unije, dok sa druge strane mi kao država ne možemo dozvoliti da budemo u nekoj instituciji u kojoj je deo naše teritorije. To je primarni problem gde nikako ne može biti dozvoljeno da Kosovo bude deo bilo kakve međunarodne institucije koja prima, da kažemo tako, neke nezavisne države u kojoj se mi nalazimo da bi Kosovo bilo ikako prihvaćeno. Jedna stvar je da ih primite u fudbalski savez, jedna stvar je da mogu da se takmiče u takve nekim manifestacijama, a potpuno je druga stvar da budu primljene neke političke međunarodne institucije koje bi možda i dale neki legitimitet i samim našim ostankom u takvim institucijama bi moglo i da se spekuliše oko toga da li mi nekako dajemo legitimitet samoj nezavisnosti Kosova. I upravo to je razlog zašto je predsednik odreagovao kako je odreagovao. Mi smo mogli da čujemo svakakve priče oko toga, da se to nekako politički koristi, ali mislim da je to jedan stav koji je apsolutno i potpuno ispravan, gde vi ne možete dati takvu vrstu legitimiteta kosovskom režimu i
i ljudima koji pokušavaju da proguraju kosovsku nezavisnost. Evo, Milan Drecun je rekao to što zemlje članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija nisu izglasale da se na dnevni red sednice stavi inicijativa Rusije da se raspravlja o 25. godišnjici NATO agresije na Srbiju, predstavlja negde podršku Kosovu, kad kažemo Kosovo, nezavisnosti Kosova, i da Zapad krije istinu o NATO agresiji, jer kao što je bombardovanje Srbije bio presedan, tako i ovo presedan na proceduralnom glasanju, to je rekao Ivica Dačić. Dakle, puno je sada tu stvari koje su uslovno rečeno povezani jedni s drugima. Opet Aleksandar Bosan-Karčenko kaže, Zapad je histerično blokirao održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom 25 godina od početka NATO agresije na Srbiju. To sve govori samo za sebe, kako se samo plaše istine. Postavlja se pitanje da li se oni plaše istine ili oni prosto tu svoju istinu smeravaju, što kažu, vodu teraju na svoju vodenicu, gde njima to odgovara i gde je njihov interes. A to mi smo opet u problemu, jer nekako je Srbija opet u toj žiži i da se nekako lomi to neko svetsko pitanje, jer pitanje samog Kosova i samog bombardovanja 99. godine nije samo pitanje za nas, to je generalno globalno pitanje, zato što je tada prekršene su neki međunarodni postulati koji su dali izgovor za neka dešavanja koje se dešavaju i danas, ali koje su se dešavala nakon toga. Rusija svakako gleda neki svoj interes gde želi da pokaže kako je Zapad licemeran prema svom stavu, prema trenutnom ratu u Ukrajini, ali ono što je mnogo bitnije za nas, kada konkretno pričamo o nama, jako je bitno da se nekako istera cela ta stvar na videlo, kada već pričamo o NATO bombardovanju, gde vi imate sada pozive na taj integritet teritorijalni, na suverenitet jedne države, a onda smo imali to očigledno kršenje čitavog procesa, jer mi možemo i da se vratimo malo unazad sa čitavim procesom koje je dovelo do bombardovanja, sam taj sporazum iz Rambujea, koji jednostavno nije mogao biti prihvaćen ni od jedne države koja iole drži do svog suvereniteta i do teritorijalnog integriteta. I to nije samo naše mišljenje. Henry Kissinger je upravo pričao o tome da ni jedan čovek, ni jedan Srbin neće moći da prihvati jedan takav sporazum, i čak je uporedio da je možda čak i gori od onog sporazuma koji je Austrija ponudila 1914. godine. Tako da je potpuno bilo suludo nešto tako prihvatiti, tako da je očigledno bila namera da će se bombardovanje desiti kako tako. Samim tim je pokušano da bude u Ujedinjenim nacijama, gde su i Rusija i Kina pokazale da će staviti veto na tu odluku, i Sjedinjene Američke Države i NATO alijansa se odlučila na taj potez da oni svakako nastave sa svojom odlukom o toj NATO agresiji. I to je stvoren jedan prvi presedan gde ste vi nekako pokazali da i te odluke koje bi se možda donele u Ujedinjenim nacijama ne važe baš za svakoga isto, ali čak i da nastavimo sa time. Onda 2008. godine dobijamo tu jednostrano samoproglašenje Kosova, koje je direktna posledica 99. godine, i tu vidimo da i tu možete da napravite presedan gde jedan deo teritorije jednostavno može da odluči da se otcepi, što sada vidimo da baš i ne odgovara, i da je upravo taj presedan koji je napravljen i 99. i 2008. godine sada nekako trn u oku Zapadu, i upravo ono što se koristi kao argument protiv njih. Konkretno možemo uzeti i sam primer Ukrajine, gde sada kada god Zapad pomene te okupirane teritorije od strane Ruske Federacije, Rusija se poziva na Kosovo, gde se za samu vojnu intervenciju u Ukrajini poziva na 99. godinu. I to je upravo razlog zašto ta sednica nije smela biti održana. Svakako da ta sednica u suštini... Povezana je sa trenutnom situacijom i sa trenutnim okolnostima koji se zapravo dešavaju. Nije to samo pre 25 godina, to upravo, je ono što je danas. Upravo tako, dat je taj neki izgovor da to pitanje i da 25-godišnjica bombardovanja nije pitanje globalne sigurnosti, i da zato nije prihvaćeno održavanje same sednice. Ali ono što je interesantno, videli smo da Zapad nije želeo da glasa protiv, već su ostali uzdržani. Što to znači? Je li to nešto govori ili je to jednako? Apsolutno da govori. Zapad želi da pokaže da nema ništa protiv tog dijaloga, samo da to nije mesto za taj dijalog. A možda nije ni vreme. Apsolutno da nije ni vreme, i apsolutno je bilo bitno da se skloni čitava pažnja sa čitavog slučaja bombardovanja 99. i samim tim i sa proglašenjem nezavisnosti 2008. godine. I to je upravo zašto i Rusija iskoristila da sazove tu sednicu,
i Zapad je nekako pokušao da izbjegne čitavu tu neprijatnu situaciju gdje bi morao nekako da brani svoju odluku ili sa druge strane da prizna da nije bio u pravu. U svakom slučaju, ni jedno ni drugo bila opcija. U svakom slučaju Rusija bi dobila šta bi htjela. Tako je. Ali ono što je... I to su već drugi ratovi. To više nema veze sa onim ratom 99. To je sami bombardovanje, nego ratovima koji se danas vode. Upravo tako. I mi imamo nekoliko primjera koji upravo pokazuju na to. Evo, samo jedan od primjera vam je rat između Jermenije i Azerbejdžana, gdje je teritorija koju je Azerbejdžan uzeo međunarodno priznata kao teritorija Azerbejdžana i tu je nekako, ali opet smo vidjeli te neke osude prema oduzimanju, da kažemo tako, ili povratku te teritorije u Azerbejdžanu, dok opet su se opravdanja pozivala na to međunarodno pravo, kada se mi pozovemo na jednu takvu situaciju, na rezoluciju samih Ujedinjenih nacija, na tu nemogućnost bilo kakvog glasanja protiv intervencije 99. tada se to nekako objašnjava da je morao da se zaštiti albanski narod na Kosovu, što smo kasnije vidjeli da ne je bilo od čega da se zaštiti, da smo imali neke potpuno lažne situacije koje su potpuno izmišljene zarad nekih interesa velikih sila i gde smo mi nekako, gde se na nama to slomilo, gde smo mi prošli kako smo i prošli i sada u toj debati nikako ne odgovara Zapadu da prizna da nije bio u pravu, a sa druge strane pravi veliki problem. I najbolja opcija ako može da se ne priča o tome. Apsolutno. Politički komitet parlamentarne skupštine Saveta Evrope danas treba da glasa o izveštaju Dore Bakojani, u kojem je data preporuka da lažna država bude primljena u tu organizaciju uprkos stravičnom kršenju ljudskih prava Srba u južnoj pokrajini koje sprovodi Albin Kurti, danas piše Informer. Ali s druge strane, Petar Bistron, šef spoljnopolitičkog odbora poslaničke grupe Alternativa za Nemačku u Bundestagu, kaže da sa velikom zabrinutošću posmatra proces povodom zahteva Kosova da postane član Saveta Evrope, upozoravajući da se primenjuju ogromni pritisci na sve države da te tendencije podrže. Želja da se Kosovo uvede u sve moguće međunarodne organizacije, mi se protivimo. Kosovo nije država, to je konstrukcija koja ne može da preživi. To je projekat NATO i Evropske unije. Vidimo veliki potencijal za dalju eskalaciju napetosti ako se ostane na ovom putu, ističe Bistron, koji je i zamjenik člana stalne delegacije Bundestaga u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Koliko ćemo ovakvih glasova čuti? Učimo ih dosta. Vi imate dosta država u Evropi koje imaju problem sa upravo sa separatizmom i koje nekako ne žele da nešto tako postane. To bude postane opet primjer kako može upravo, za sebe, dakle upravo, da sami upravo, sebi tako uskaču. Pa je očigledni primjer je sama Španija koja nikada neće priznati nikada neće glasati za bilo kakvu opciju u kojoj bi Kosovo moglo biti odcepljeno od Srbije ili u kojoj bi se tretiralo van Srbije s obzirom da sama Španija ima taj interes. Tako da, mislim, to bi se desilo kada bi mi priznali, ali to se... Da li bi tu bio taj domino efekat i lančana reakcija, da kada postoji primjer kako može ovo, pa onda može svako svoje Kosovo, da kažem uslovno rečeno? To jako zavisi od toga. Mislim, mi moramo da budemo svesni da jedna stvar je to u teoriji kako bi trebalo da bude i to po međunarodnom pravu, a druga stvar je kada se umešaju veliki i kada krene čitava ta priča o konstantno u kojoj pričamo je taj neki interes velikih sila. Evo, konkretno na samom primjeru Španija ima mnogo veći, mnogo bolji argument zbog čitave svoje situacije, zbog veličine, zbog ekonomske snage, zbog populacije, zbog nekog svog strateškog položaja i zbog svega sa čim bi mogla da pregovara i upravo to zbog čega se, na primjer, ne vrši pritisak na Španiju ili određeni pritisci. Mi vidimo da sama Turska i Grčka imaju problema oko Kipra i gde se ni tu ne vrši neki pretjeran pritisak, nego se došlo do tog nekog dogovornog rješenja. Ali ovdje vidimo da pošto Srbija je ipak mala zemlja kada uzmete u obzir... Pa hajmo tu da probamo sve. Pa upravo to da kada uzmete u obzir da sa druge strane su Sjedinjene Države, Nemačka, Engleska... Ali na kraju kad pogledamo rezultat, posljedice budu iste po sve jednako. Tako da... To je upravo je to i problem. To je ono što je apel i što je strah zapravo da se dogodi. Upravo tako. To je dugoročna posljedica, je to pozivanje na tako nešto. I upravo to je razlog, konkretno, na primjer, je u rata u Rusiji, rat u Ukrajini. Kada pogledamo BSC portal i prelistavanje tih vesti koje su bile najčitanije, vidimo svako svoju bitku vodi, evo ponovo
Brisel, glavni grad Belgije i Evropske unije. Brisel danas je blokiran zbog protesta poljoprivrednika. Oni su traktorima blokirali glavne ulice koje vode ka evropskim institucijama, Evropskoj komisiji, Savetu Evropske unije, ali i ulice ispred Evropskog parlamenta. U znak nezadovoljstva izručili su veliku količinu zemlje na ulicu i blokirali saobraćaj u ulici koja vodi ka Evropskoj komisiji, kako javlja izveštač Kosovo Online. Demonstranti su se sukobili sa policijom koja je potrebila suzavac kao i vodene topove. Protesti poljoprivrednika su sad već nekako postali norma u Evropi. Poljoprivrednici imaju veliki problem sa čitavom politikom Evropske unije, ali i sa novonastalom situacijom, ako možemo da je nazovemo novonastalom situacijom u Evropi. Primarni problem je bio taj pokušaj Evropske unije da se rapidno prebaci na tu, da kažemo, zelenu alternativu energetskih izvora, što je nekako i podiglo samu cenu goriva, ali bi nekako počelo da izbacuje čitave mogućnosti snabdevanja gorivom i naftnim derivatima, što bilo ko se bavi poljoprivredom zna da je to praktično nemoguće u toj sferi. Drugi problem koji poljoprivrednici imaju je velika količina agrarnih dobara koja je uvežena na tržište Evropske unije, koja je nekako ispod tržišne cene, zato što ne mora da ispoštuje standarde koje nameće Evropska unija i koje vrlo lagano sada dolaze. Konkretno imamo primjer Ukrajine, koje je dozvoljeno da uvozi svoje proizvode na teritoriju Evropske unije, ali su ti proizvodi ne podležu tim, da kažemo, uslovima kvaliteta Evropske unije, samim tim su i dosta jeftiniji od proizvoda Evropske unije i vidimo da su poljoprivrednici u velikoj većini država nekako ugroženi od strane tih uvoza i to je upravo ono sa čime poljoprivrednici imaju i opet problem. Razni protesti i opet samo se negde nastavlja. Ljubomire, ostajemo ovde zajedno, uključuje nam se putem Skype-a, nadamo se, Dejan Jelača, da vidimo šta kaže New York. Dobro jutro, dobar dan, da li se čujemo, Dejane? Dobro jutro iz New Yorka vam i vaši gledalci. Dejane, ne znam odakle bih počela, evo i Ljubomir i ja smo zaključili da ovo jutro je nekako počelo sa jako teškim vestima, šta god da smo pogledali, krenuši od naslovnih strana, evo, prelistaću i tebi čisto da budeš upućen, kreće totalni rat, Rusija krivi Ukrajinu, Ameriku i Britaniju za masakar u Moskvi, prosto to su posledice koje su sada, jel tako, nakon terorističkog napada, režirali Amerikanci, Britanci, Ukrajinci, ruske službe tvrde na jednoj strani. Putin traži njegovu glavu, život ovog čoveka ne vredi ništa. Mi smo, Dejane, verovatno si upućen, sinoć prvi put u Srbiji imali Amber Alert, potraga za devojčicom od 2 godine, Dankom je u toku, evo, prošlo je više od 16-18 sati, koliko već, još uvek nije pronađena. Predsjednik Srbije napisao da su pritisci koji slede u narednom periodu izuzetno teški, da će Srbija se susresti sa novim izazovima koji su pred nama, bit će teško, najteže do sad, borit ćemo se, pobedit će Srbija. Opet s druge strane, juče smo imali situaciju da smo gledali rušenje mosta u Baltimoru, opet još jedna tragedija. Čini nam se da je svet obasut tragedijama u poslednje vreme i nekako koliko god se trudili da pokušamo i da budemo pozitivni, da nekako ne budimo narod ovako, potpuno je nemoguće preskočiti ove teme, jer ove su teme koje sad trenutno čine naš život. Kako ti gledaš na to, evo, sa te distance, daljine, a opet s druge strane i to što se i kod vas dešava sigurno na političkoj sceni nije ni malo ni zabavno, ni smešno? Pa evo, ne znam, Katarina, odakle da krenem, zaista, ali ja sam neko ko je večiti optimista, ali u ovim nekim tamnim i crnim vremenima jako je teško i biti optimista. Ono što moram na samom početku, ako mi dozvoliš, to je da je juče nas je napustila Aleksandra Slađana Milošević, na primjer. Između ostalog, moj veliki prijatelj, jedna jedinstvena, svoja, drugačija, originalna, ono kad kažu diva, rock'n'rolla, stvarno je to bila. Neko ko je bio onako, čini mi se,
obeležila jedno vreme, jednu epohu, na mnogo bezbrižnije i lepše vremena, to je gotovo sigurno, nekako je bila simbol te velike i lepe zemlje koja se zvala Jugoslavija, i nekako onako gubitak za sve nas, čini mi se, i baš sam od juče, čini mi se, onako baš potrešen, zaista moram onako, eto, da najiskreniji budem, da onako neki dragi ljudi, onako kad tako neko veliki ode koji ne je obeležio jedno vreme, jednu generaciju, onako teško prihvatamo takve odlaske. Eto, da zaista onako jedno veliko iskreno saučešće i porodici, naravno, i prijateljima i svima onima koji su voleli i cenili njen rad. Što se tiče devojčice, dakle, prvi put je aktiviran taj sistem Pronađi me, on ovde postoji neko vreme, i ono što je pokazao ovde, to moram da kažem, da preko 80% slučajeva mi to isto dobijamo poruke preko telefona, i ovde je neverovatno. To je najveće jedinstvo, čini mi se, Njujorčana, kad se ovakvi događaje, kad se ovako nešto desi, kada dobijemo poruke na tim telefonima da je neko nestao. Dakle, svi staju i svi kreću u akciju. Ono što mi je srce puno, zaista od juče vidim to jedno jedi, da je cela Srbija na nogama od početka ovog događaja, i zaista onako pokazuje da možemo da budemo zajedno jedinstveni u nekim stvarima. Evo, neko vreme je prošlo, traži se devojčica i dalje, i ja se iskreno nadam, a mislim da i cela Srbija se budi ovog jutra sa molitvama da se Danka Ilić, 2 godine devojčica, pronađe što pre, i zaista ne mogu ni da zamislim kako se njena majka osjeća i porodica. Zaista onako šaljem pozitivnu energiju i molitve zaista da se Danka pronađe što pre, i mislim da cela Srbija u ovom trenutku to želi. I eto, nekako, eto, to bi nas sve obradovalo najviše. Ta informacija, čini nam se, da bi obasijala ovaj dan, da bi sve drugo sada nekako bilo potpuno skrajnuto, sve ove teške teme što smo pomenuli, nekako sa ovim teškim političkim temama navikli smo, uslovno rečeno, decenijama da živimo, i izborili smo se svaki put, izborit ćemo se i sada. Čini nam se upravo da ta vest, pronalazak male Danke, da bi, kako bih rekla, potpuno zaokrenula situaciju. To bi nam obeležilo, čini mi se, ne samo dan, nego bi nam obeležilo cijelu godinu od početka. To je gotovo sigurno. Eto, ostaje nam da se molimo zaista, i ono što vidim da će zaista onako, nadam se najiskrenije, da dete bude pronađeno što pre. Eto, to jedino nam preostaje. Sve ove teme koje, da se vratimo na sve ove teme koje nisu bitne, odnosno jesu bitne, jer je nekako sve zavisi od velikih sila i ljudi koji vode te velike države od Vašingtona do Moskve. I ono što jeste zaista i moj neki utisak, i sa ljudima koji razgovaram i ovde i u Srbiji, naravno, utisak je sledeći. Dakle, vi imate dve sile koje svesno nas guraju, sve nas, u još veće sukobe i veće tragedije i tako dalje. Dakle, ovaj događaj, nesrećni događaj, teroristički akt u Moskvi, je u stvari trebao da bude prekretnica da se zaista neki ljudi onako stave prst na čelo i zaista pokušaju da sednu za pregovarački sto i zaista reše neke stvari. Ali ono što se dešava, mi gledamo upravo suprotno to. Mi gledamo upravo tu belu kuću koja odmah posle ovog nesrećnog događaja već ima spremne odgovore, već ima spremne optužbe. Ruske vlasti rade identično isto kao što radi Vašington. To je gotovo nevjerovatno. Vašington je u prvom javljanju, Bela kuća je rekla da Ukrajina nema ništa, nikakve veze sa tim, da to ne bi išlo u prilog, da je optužila direktno ruske vlasti, da su one to same organizovale kako bi krenule u radikalizaciju i unutar zemlje i rata u Ukrajini i tako dalje. Vi imate opet sa ruske strane takođe optužbe od juče, dakle, vrlo opasne optužbe, a to je da Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Ukrajina
na neki način stoje iza ovoga. Dakle, ono što svi mi želimo da vidimo u ovom trenutku i od američke administracije i od ruskih vlasti također, a to su činjenice i to su dokazi da postoji bilo kakva umešanost i Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije i Ukrajine i tako dalje. Dakle, mi prosto su dužni, ako već izgovore takve stvari, da daju konkretne dokaze. Ako nema tih dokaza, onda ponovo se vraćamo na ono što smo govorili ranije. Opet je tragedije, opet igranje ljudskim emocijama, životima, između ostalog, sve u političke svrhe, sve se koristi negde za političke svrhe. Upravo tako. I evo, politička kampanja u Americi u toku i zato u stvari vi vidite tu onako bolje da ne pričamo neke stvari. Ono što ste malo preizgovorili, a to je upravo to. Bolje da se ćuti, bolje da se prećutkuje zbog nekog mira u kući, a mira u kući isključivo zato što je politička kampanja uveliko u toku. I onda se to meri na vazi da li je to dobro izgovoriti ili nije. Tako vi imate jednu političku kampanju ovde koja je gotovo i ono neverovatno što mi gledamo ovde. Dakle, to je potpuno neverovatno da vi imate predsednika koji pretenduje da se vrati na poziciju Amerike, Donalda Trumpa, koji direktno pita svoje glasače i traži od svojih pristalica da uplaćuju novac da bi mogao da plaća sudske troškove i sudske sporove. Dakle, to nikad nije bilo u jednoj predizbornoj kampanji u Americi. Vi imate to kandidata isto koji prodaje patike da bi finansirao svoju kampanju. Mislim, zaista mi gledamo neverovatnu jednu tragikomediju ovde od političke kampanje i imate opet ta dva kandidata koje velika većina američkog naroda, dakle preko 67% američkog naroda, mi ne veruje tim ljudima i gotovo odbija da glasa za njih. Pazite, 67%. Dakle, vi imate trenutno glasače demokratske stranke, imate glasače republikanske stranke, imate nezavisne glasače, imate novu grupu glasača, kako Amerikanci kažu ovde, double haters, znači to su ovi koji ne vole ni jednog ni drugog, ja pripadam, ja sam u toj grupi, inače, pošto zaista ne evo, mogu... Evo, Dene, ako si ti među njima, među tim, kako onda delaš, koja je onda odluka, jer vrlo su opasne političke odluke. Opet shvatili smo da u ovom vremenu u kom živimo svi mi politički delujemo našim glasanjem, našim, jel tako, zaokruživanjem broja i naših budućih predstavnika političkih. Kažu, izaberi manje zlo, jer možemo tako dobiti najbolju opciju. Mislim, šta to znači? Ja, Katarina, meni je, ja sam u poziciji da mi je jako teško da uopšte glasam. Ja sam 2020. nisam mogao da glasam. Nije li to najstrašnije? Mislim, sad evo pitam, ne znam, zato kažem, mnogi kažu, oni koji ne glasaju nemaju pravo ni da se bune. Pa upravo to, zato možda i bolje da ćutim, ja ne komentarišu. To je najsigurnije. Ali ono što moram da kažem zaista, dakle, ne mogu da verujem ovim kandidatima. Dakle, ničime nisu ubedili da im verujem. Dakle, mi imamo jednu političku sliku, ja sam video kako Trumpova administracija, kako je to izgledalo, video sam kako Biden funkcioniše sada. Dakle, vi imamo zaista dva najlošija, neću reći dva najgora, ali pazite zemlju od 330 miliona stanovnika, da vi imate dva kandidata Bajdena i Trumpa. Mislim, stvarno, i tu se cela priča završava. Ja za Bajdena ne mogu da glasam, 2020. nisam mogu da glasam, ne mogu glasam za čoveka koji je direktno učestvovao u bombardovanju moje zemlje. Dakle, to je potpuno meni neshvatljivo da mogu uopšte da neko može da podrži takve ljude, te stara garnitura demokratske stranke. A sa druge strane, video sam kako Trumpova vlast i kako to sve izgleda posle na delu. Da, Dejan. Kako izgleda kad on vlada. Dakle, prosto moralno i neki zdrav razum ne dozvoljava da glasam. To nam je danas najteže.
treba prvo naći taj zdrav razum, a onda ga posle i upotrebiti. Hvala ti. Hvala ti na uključenju, hvala ti na vremenu posvećenom našoj televiziji, našim gledaocima. Bićemo na vezi, pratimo informacije od našeg direktnog izveštača iz Njujorka. Još samo na platu da te stavimo i sve u red. Hvala, Dene, najlepše, zaista hvala, zahvaljujemo se. Evo mi rečujemo, obično kolega Marić kaže, iz daljine se Srbija bolje vidi i nekako možemo komentarisati, verovatno nešto drugačije. Svi čekaju te izbore u novembru američke, kažu da su oni ti koji zapravo mrače i vedre i oblače, ajde tako da kažemo. Apsolutno da je to jedna veoma bitna stvar, ne samo za samu Ameriku, već i za ceo svet, s obzirom kakvu ulogu Sjedinjene Države imaju u globalnoj politici. Ja se apsolutno slažem sa zagovornikom o tome da možda nije najbolja dva kandidata koja su izabrana, ali ono što je bitno, osvrnuo bih se na izjavu o izborima, je i nikad ne znate kakvi kandidati mogu da budu, kakvi bi bili da nisu ova dva, kakvi ne bi bili. Imate izbor koji imate i ono što je jako bitno je da ljudi nekako se uključe u taj politički život, jer to neizlaženje na izbore ne znači da vi ne glasate, već ste saglasni sa bilo kojim izborom koji ispadne. I zaista onda se postavi pitanje, pa što se onda bunite? Pa upravo tako, jer vi ako smatrate, vi kada ne glasate, kažete da su vam oba kandidata dobre. Ne kažete da su oba loše, ali neko mora doći na kraju. Neko mora preuzeti to predsjedničko mesto. Tako da je mnogo bolje da izađete i da se izjasnite koji bi po vama bio bolji, nego da ostanete, da sedite kući. Svakako je da čitava eskalacija je nekako na svetskom nivou ta koja je u prvom planu. Mm-hmm. Naravno, posle te tragedije u Moskvi, koja je nekako sve više se politizuje, sve više izlazi nekih informacija koje nekako... Sve tragedije se danas politizuju. Evo, mi smo, nažalost, i sami svedoci toga, naše tragedije iz maja prošle godine, na koji način se ona politizovala, na koji način je ona bila strašna. Ovo je teroristički napad koji isto tako... Jako strašne stvari se dešavaju. Nekako se ne govori o najbitnijoj stvari tog terorističkog napada, to je tih 140 ljudi koji su izgubili živote zato što je neko odlučio da to treba da se desi. Mi više sada pričamo o tome da li učestvovala Ukrajina, da li učestvovala Islamska država, nego o tome što je 150 ljudi poginulo, što ima ko zna koliko povređenih, ko zna koliko... Ljudi traume je tim za tragedijama pogođeno. Tako je, za ljude generalno. Nekako se uvek obaziramo na politiku više nego na pojedince, što nekako nije dobro, ali to je ono što kaže Dejan, zdrav razum, gde da ga nađu. Hvala, Ljubere. Hvala najlepše, hvala na ovom jutarnjem prelistavanju.